savjetuju obavezno da idem u jedno mesto, da bi ja smršao, da bi bio zdrav, a to mesto je mrzim iznad duše, znači to je ono tamni vilajet za nas debele, to je crna rupa za nas debele. Teretana, tako je, braćo i sestre, majku im jebe. Okej, da smršam, evo ne volimo teretanu u prvom redu, ljubim vas puno, a žena zgodna. Znači, ne mora u teretanu, može i liposukcija. Ne, ali, jebote stvarno. Ne, a znaš, ono, zašto ne volim teretanu? Ja volim ekipne sportove, ono, znaš, teretana mi je depresivna. Znate vi tako i po Skoplju, kad vidiš lika u teretani, ono, a on, druže, nabio one slušalice, one uši, znači nikoga čuje, kapu imamo, znači ako nikoga čuje, nikoga vidi samo ovako. I ovako diže tegove. Dvoje pored njega mogu da se jebu, on ne bi skončao. To mi je depresija, brate. Ja volim ono ekipne sportove, mali fudbal. Tako je, brate. Sad zbog mog izgleda više stoni fudbal. I tamo me zajebavaju za izgled. Ne znam kako govore kod vas u Makedoniji, ali kod nas čim počne mali fudbal, uvek neko kaže, a u ovom slučaju obavezno meni, nema roštiljanja. Znači, ja kao naš teretana. Ja nikad nisam bio u teretani. Kao, da probam naša. Ne volim, nikad nisam bio, znaš, imam averziju prema tome. Ja sam mislio da mene ne bi ni pustili u teretanu. Ma da, ja sam mislio da u teretanu možeš da uđeš samo ako imaš istetoviran manastir. A ne ide ljudi da ima istetoviran hrišćanski manastir, čovjek koji svojim izgledom podsjeća na Budu. Pogledajte izgled, jebote. Nogice, 2 štapića. Znači, dupence u šaku stane. A stomak ko šešelj, jebote. Prošli put na nastupu eksplodiralo dugme, oborilo devojku u prvom redu. Ne ide, je. Znaš, i da su teretane bar ko nekad. Jel bilo u Skoplju pre jedno 25 godina teretana? Bre, kakve su to bile teretane? Ovo bre bilo underground. Pa da bre, to nije bio ni lokal, bilo u atomskom skloništu. U podrumu, razumeš? Ekipa koja je trenirala bre, muškarci pravi, zajebana ekipa. Momci, tako je gospođo. Bravo, gospođo. Bravo. Da, nije, vidi se ko gleda teen porn. Ne ljuti se gospođa, tako, sjajno, baš ste gospođa, lepo se držite za svoje godine, toliko ste divni, upoznaću vas Draganom posle.